Neki zbog prethodne sezone i situacije sa prinosom koji nije prelazio u proseku više od jedne tone za mahunu neće ni da čuju. Međutim, ima i onih koji su i dalje opredeljeni samo za soju. Kako se bliži period setvi, jasno je da će biti dosta pokrivenih poljoprivrednih površina i sa sojom. Razloga ima više, a pored dobrog preduseva, tu je i visoka cena. Soja je kultura koja tradicionalno ima dosta visoku cenu, pogotovo ako se u nekoj povoljnoj godini postignu visoki prinosi, tu ima i tekako računice i jednostavno neki proizvođači vole soju kao kulturu jer je dobar predusev za, na primjer, sledeću godinu za kukuruz. Đubrivo je takođe jedan od razloga zbog kojeg se češće seje soja ili upravo to što ga toliko nije potrebno, a iako je cena u padu, ono je i dalje skupo. Pa sejaće se soje i ove godine. Prošle godine jesmo, što se tiče, bili mali jako prinosi, ali soja je jako dobra za preduseve, tako da ćemo i ove godine sejati soju. A cena đubriva je malo pojeftinila i za soju treba i manje đubriva, tako da se isplati sejati i ove godine soju. Sušna sezona je prošle godine uzela danak mnogim kulturama, a naročito soji. Mahuna je bila najosjetljivija, što se posle odrazilo i u prinosu. Sa vremenom se nikad ne zna, a iako još nije ni posejana, ratari koji je seju očekuju promenu u vidu pozitivnog iznenađenja.